Pa mi smo prošle godine tu jednu deonicu koja je bila prilično uska, pa zbog toga se koristila ova njiva kao alternativni prolaz, delimično uradili. Naravno, tu je problem što imovinski je on takav kakav je, ali vidjet ćemo sa kolegama iz javnog preduzeća za planiranje, pa ćemo da vidimo da li postoji mogućnost eventualno dodatnog uređenja. Ja stvarno ne mogu da vam kažem u ovom trenutku kakvo je stanje tog puta, inače radi se o nekategorisanom putu.